Stari električni i elektronski otpad građani sve češće sami donose u fabriku za reciklažu. Za dotrajale uređaje tada se dobija i do 150 dinara više nego kada ekipe dođu na kućnu adresu. Na blagajni na Slanačkom putu odmah se dobija novac. Beograđanin Rade Stojanović danas je predao svoje kućne aparate. Sad sam donao jedan stari televizor i bojler. To je bilo viška u kući. Koliko je bitno da se pravilno uništava taj otpad? Pa ja verujem da će ovde najbolje da se uradi to. Ekipe karavana CET reciklaže idu širom Srbije. Za radnike i mašine u ovoj fabrici pauze nema. Zakonom o upravljanju otpadom firme imaju obavezu da sve što od električnih i elektronskih uređaja rashoduju predaju ovlašćenim reciklerima. Preduzeća često zbog zaštite podataka šalju svoje komisije da prisustvuju recikliranju. Mnogi predstavnici, opet zbog poverljivosti podataka ne mogu da imenujem, koriste ovu uslugu. Ova usluga se plaća jer se komisijski vrši uništenje, znači ne radi postrojenje po radnom planu postrojenja, nego se pravi, posebno aktivacija postrojenja kada odgovara predstavnicima kompanija, tako da CET reciklaža i ovu uslugu nudi pravnim licima. Ovu vrstu reciklaže uglavnom traže predstavništva stranih firmi, ali i neka naša državna i privatna preduzeća.